tako posle nekog našeg neviđenja, kad je on prešao ovdje u Beograd, onda se mi tako vidimo po jednom, znaš. Recimo, možda 3 puta smo se videli u godinu dana, tako, ili 4 puta, možda čak ne više. Ali to je tako intenzivno, tako nabijeno, nevjerovatno je, ono kad sedimo, znaš, ma nemoj da ideš kući, pa čekaj, samo još malo. I to jednom takvom prilikom, kod 2 kliza da neko snimao, to nije bilo normalno, što je mnogo zanimljivo. Mi smo došli, znaš, počeli smo da maštamo kako ćemo da otvorimo restoran. Mi smo maštali jedno 4 sata. Mi smo bili presrećni, ja ne znam, mi da smo otvorili restoran ne bi bili. I više, znaš ono, da smo, to je bilo maltene nema, sad ništa drugo. Mi svi sledeći susrete, ništa drugo nećemo raditi, samo ćemo prodati panove, sve u životu sledeće što ćemo raditi, pravit ćemo sve radi tog restorana. To da naravno i sledećeg dana to je sve posle uopšte nije bilo, mislim, moguće da stavljam. Mi više nikad nismo to pomenuli, jer se sveđaš? Nikada, a znaš šta, ja njega nisam pustila kući, on nije htio da ide kući, znaš ono, maltene, još 3 dana bi onako, tako, pričali. I nekako je, jednostavno smo, ono, sutra dan i kasnije da smo kopirali da to se tako neka maštarija i više nikada niko, i videli smo se milion puta posle toga, više nikada to nije ponije, jel' tako? A sjećaš se, jedno 4 sata smo mi pričali sve do detalja. Pa ne, ma totalno, ono, ma nemoj kući, ma znaš, on neće da ide kući, čekaj stani, šta ćemo u ćošku, pa gde ćemo, kako ćemo, gde, kako, kad, sve živo. Ali više nikad